S ciljem pravovremenog otkrivanja i prevencije razvoja bolesti i ove nedelje u Srbiji se organizuju preventivni besplatni pregledi. Opšta bolnica Pirot se i ovog puta pridružuje akciji. U planu je pregled gastroenterologa, u planu je pregled hematologa. Nažalost, moram ljude da obavestim da opšta bolnica nema hematologa među svojim zaposlenim, tako da će te preglede obaviti internista koji ima iskustva sa bolestima iz oblasti hematologije. Sve što nađemo da je sumnjivo, uputit ćemo u klinički centar hematologu, znači po mišljenju specijaliste. Tako da tu ljudi neće biti oštećeni zbog toga što mi hematologa nemamo. Na preglede mogu svi građani bez zdravstvenog osiguranja i zakazivanja. Od 8 do 17 sati radit će se i laboratorijske analize. U laboratoriji radit će se krvna slika, radit će se CRP, LDH, gvožđe u serumu, transaminaze, bilirubini. Po nalogu specijaliste dodatno radit ćemo feritin i tumorske markere kao i prošle dve nedelje, znači radit će se CA, CA19-9 i alfa-fetoprotein, ali po nalogu interniste. Ujedno da obavestim ljude da budu strpljivi zbog problema sa reagensima, još uvek nismo uradili analize sa prethodnih preventivnih pregleda i čuvamo ih u frižideru, tako da kada reagensi stignu mi ćemo odmah to uraditi i obavestit ćemo javnost kad ljudi mogu da podignu svoje rezultate. Paralelno sa ovom akcijom u nedelju će biti organizovani i pregledi na skeneru. U Pirotu nema liste čekanja, kaže dr. Bojkić, a bit će pozvani pacijenti koji imaju zakazan pregled za oktobar kako bi što pre dobili nalaz i eventualno bili upućeni na dalje lečenje.